stalno ga pipka, ne gori, evo. Nema šnjira, nema šnjira tamo. Bolje gori. To su živci od Ili da je bolje. To su živci. Znaš kako je bolje? Tjelo si noć, vidiš ona drva. Vidiš gdje? Niko ne vidi. Daj meni. Ovo se zimnosti načelo, brate, mili, pipka i zajebavaju, ne znam tu. Evo ovako. Treba lopata lakše ide. Jes. Pravo. Pravo. Ali. Bravo. Treba napraviti od lima. Ja. Ko kuku. Jes, da vuče. To digi pa nabaci na to. S jednog radi. Dobro, ne treba ga pipka stalno, eto vas. Gdje je radar? Nemam pojma. Malo bi ja sad donio, drva ima tu drva. Doli ima starica, ali ne da bude. Pa do starica se hoće. Nemoj samo na takvom putu, upadne počne nula tamo otpasti. Ja. Ha? Nemoj, što je ovo? To žara što ima, samo malo posle. Malo.